Javno preduzeće Putevi Srbije spremno i organizovano dočekuje predstojeće praznike period kada se očekuje pojačan intenzitet saobraćaja. Kao i svih prethodnih godina, intenziviran je rad na naplatnim stanicama, svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 časa dnevno bez pauze. Povećan je broj inkasanata i ostalih zaposlenih na naplatnim stanicama kako bi se obezbedio nesmetan prolazak vozila usled pojačanog saobraćaja na autoput putevima u Republici Srbiji. Javno preduzeće putevi Srbije je na vidljivim mestima u zoni naplatnih stanica postavilo obaveštenja vozačima na srpskom, engleskom, nemačkom i turskom jeziku da pripreme tačan iznos novca za plaćanje putarine kako bi zadržavanja sveli na najmanju moguću meru. Najbrži prolaza kroz naplatne stanice omogućava elektronska naplata putarine NP koja značajno skraćuje vremenu putovanja i omogućava vozilima prolazak bez zaustavljanja a ujedno predstavlja i jeftiniji vid plaćanja putarine jer se ostvaruju različiti popusti. U sistemu trenutno ima 374.000 korisnika uređaja za elektronsku naplatu putarine i njihov broj je svake godine povećan. Svaki treći učesnik u saobraćaju koji prolazi kroz naplatne stanice plaća putarinu elektronskim putem. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarine vrši se na 199 prodajnih mesta. Javno preduzeće putevi Srbije i ovlašćenih distributera koje su raspoređene duž svih deonica autoputeva u Srbiji na graničnim prelazima i u svim većim gradovima. Na svim prodajnim mestima može se izvršiti dopuna i ostvariti različiti popusti u zavisnosti od visine uplaćenih sredstava